dobroveče, evo nas na treningu Kragujevačkog košarkaškog kluba Radnički. Hoćete se predstaviti slušalcima Radija Zlatousti, da vas malo upoznamo i naravno da najavimo važnu utakmicu koja vas očekuje. Dobro veče, ja sam Đorđe Milosavljević, član košarkaškog kluba KKK Radnički. Odakle si, Đorđe? Iz Kragujevca, što se kaže, čistopornik Kragujevčanin. Moji začetci su u Radničkom, tako da i dalje igram u seniorskoj ekipi. Čeka nas važna utakmica protiv Klika, ekipe Klika iz Arilja, koju smo već imali prilike da pratimo, odnosno već smo igrali sa njima u, doduše ne u ovom regionalnom takmičenju, već u kvalifikacijama za Kup Radivoje Koraća. Gde smo, nažalost, tada smo prošli, izgubili smo nekih, ja mislim, 5 ili 7 razlike, ali, što kaže, sad smo iskautirali ekipu, znamo kako šta igra i već smo uveliko krenuli da se spremamo za utakmicu i nadam se da će ovog puta pobjeda pripasti nam. Nadamo se i želimo vam tako. Šta vi kažete? Dobro reče, ja sam Luka Tomašević, od prošle godine sam u košarkaškom klubu Radnički, igram i za selekciju juniora i seniora. Što se tiče juniora, igramo u nedelju u 15:30 sa Zdravljem iz Leskovca i teo bih da pozovem sve Kragujevčane da dođu da prisustvuju događaju. A što se tiče seniora, igramo u petak u 19:00 u Hali Jezero protiv Klika. Prošli put izgubili smo sa nekih 7-8 razlike, iako smo stigli sa 16, ja mislim, bila je dobra utakmica, ali nesrećno smo izgubili. To znači da je to ekipa sa kojom vi definitivno možete da se nosite, ako je bila i tako mala razlika i dugo ste vodili. Da. Čula sam da su vam se umeđu vremenu poboljšali uslovi za treniranje, hoćemo par reći o tome, otvara se još jedna sala. Da, otvara se sala u ovom, kako se, školi Višu, koja je renovirana cela i bukvalno čeka se svakog dana da uđemo u nju. I mi, tako i juniori, ima fenomenalne uslove za rad, što se toga tiče. Momci, hvala vam najljepše što ste govorili za Radio Zlatousti i čekamo dobre rezultate u petak i u nedelju, je li tako? Prvo petak, da. Pa onda posle nedelja. Hvala puno. Sve najbolje. Pozdrav za sve gledalce. Hvala, prijatno. Dobro večer, gospodine Milovanoviću, dobrodošli na talase Radija Zlatousti. Evo nas pred početak još jednog od treninga, pretpostavljam u nizu tima koji predvodite. Važna utakmica ispred vas. Dobro večer i vama i vašim slušalcima. Bolje vas našao, drago mi je da gostujemo kod vas u programu. Nama je ovo utakmica, da kažem, jedna od najbitnijih u ovom delu sezone, jer nam dolazi ekipa koja je direktni konkurent za vrh, tako da se poklapa sa nekim našim ambicijama. Mi smo prošli već 5 kola, gde imamo 4 pobjede i 1 poraz. Jeste li zadovoljni tim rezultatom, ili je to dobro? Pa to je korektno. Da kažem, realno mi očekujemo još i više, taj jedan nas je zaboleo. Ali je, to je bilo u Novoj Varoši, ali je bilo, da kažem, onako kao splet određenih okolnosti, gde smo otišli bez 7 igrača faktički, i što bolesnih, što povređenih, što sa raznoraznim nekim simptomima. Nije za neko, da kažem, vađenje, ali eto, na neki način smo dali našim konkurentima jedan bod minusa i bonusa, pa ćemo probati da u narednom periodu to ispravimo i da nadoknemo. Ko vas sada očekuje sada, dakle, u petak, odnosno za petak? Petak od 19 igramo u Hali Jezero sa ekipom Klika i Arilja, koja je napravila jednu konkretnu ekipu koja ima stabilan budžet i to je nešto što je vrlo ozbiljno. Mi smo imali prilike već da igramo sa njima u kupu, tako da znamo sa kakvim protivnikom se sastajemo, pa prema tome imamo određeni respekt prema njihovom i kvalitetu i znanju i iskustvu koje posjeduju. Međutim, i mi smo počeli da se oporavljamo, fale nam još 2 igrača u čitavom rosteru, tako da smo mnogo jači i kompletniji nego pre nedelju, da ne kažem pre 2 ili 3. Što su glavni aduti Kragujevačkog košarkaškog kluba Radnički u ovom trenutku? Pa glavni aduti su jedna ozbiljnost u radu, jedna vrlo mlada ekipa, čija juniorska ekipa naša je uspela da se kvalifikuje u jedinstvenu kvalitetnu juniorsku ligu Srbije i već je odigrala prvo kolo
i čak je i dobila, hvala Bogu, prvu utakmicu je pobedila. Tako da taj jedan mladi sastav sa nekoliko pojačanja, nekoliko starih igrača koji su ovde već godine ili dve, kako koji je, nešto što je, da kažem, zaloga uz jedan dobar rad, uz dobre uslove, uz, evo, ja sam danas bukvalno dobio snimak da je dvorana Viša, kako je, se zove, Viša politehnička škola. Inače, naš klub je zakupio tu dvoranu na 6 godina i ona je potpuno opremljena, malo pre sebe montirani i koševi, urađen je parket, tako da ćemo imati idealne uslove za rad, za razvoj mladih igrača, za puno treninga, što je po meni jedan od preduslova za dobar rezultat. Da li to znači da će taj juniorski deo Kragujevačko košarkaški klub Radnički trenirati samo u politehničkoj školi, a seniori ili su ne, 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 ovdje, to, ili ćete se praktično... Oni treniraju sa prvim timom od početka, još od početka leta i priprema, koliko je ko u mogućnosti, na koji način, po dogovoru, ali treniraju zajedno. Evo, baš na jednoj utakmici je šestorica igrača iz juniora se svačilo. Uvek imamo po nekog u timu, treniraju sa nama i večeras će biti, a to je jedan, da kažem, dodatni prostor koji će omogućiti još bolju organizaciju i uvođenje i mlađih kategorija, poput pionira i mlađih pionira i škole košarke, što je ideja kluba, da u narednom periodu, tamo negdje do proleća, to zaživi u maksimalnom vremenu, jer stvarno je za, da kažem, ja imam dovoljno godina i znam da je za jedan uspešan i ozbiljan rad neophodan prvo prostor, stalni termini, tako da otvaranjem ove dvorane i ovim što imamo trenutno na raspolaganju, ja kažem, jako sam zadovoljan i siguran sam da će to imati adekvatne rezultate što se tiče rezultata prvog tima, a pogotovo u mlađoj kategoriji. Vi trenirate i jedan i drugi tim? Ne. Postoji još neko ko vam pomaže? Ima još trenera koji rade u klubu i klub ima ambicije da proširi tu bazu, upisa novih članova, vrlo brzo će, znači danas je bukvalno završeno, tako da će ovih dana krenuti i najave i objave, vi imate ekskluzivnu vez da je od danas namontirana dvorana kompletno, naš klub je uložio dosta u to, dobio je termine za uzvrat, tako da uz jednu dobru saradnju sa školom, sa terminima koje imamo ovde u dvorani Jezero, očekujem da to rezultira ovako stvaranjem jednog ozbiljnog kolektiva koji ima visoke ambicije. Šta su ciljevi do kraja sezone za prvi tim, a šta za ove mlađe, za juniore o kojima govorimo? Ili si negde sličan isti? Jasno, razumem. Prvi tim ima ambicije da se plasira u viši rang. Sledeći rang je prva B liga Srbije, tako da imamo, da kažem, visoke ambicije i zato smo se i okupili. Koliko još treba do tog sledećeg koraka? Šta pa, to je maj. Treba dobiti puno utakmica, ne idemo loše i to je negde kraj aprila naredne godine. Biće prilike da se ponovo sretnemo, vidimo, da vidimo da li smo uspeli da to privedemo na neki nivo koji smo planirali. Dakle, što sam u maju 2017. Točno tako. Što se tiče mlađih kategorija, cilj je da zaživi jedna ozbiljna škola košarke, znači od mini basketa preko mlađih pionira, pionira i kadeta. Zašto kažem, još imamo ogromnu bazu, a da juniori koji se kvalifikovali u kvalitetnu ligu, u toj ligi pokušaju da se plasiraju na taj čuveni finalni turnir najboljih 8 ekipa u Srbiji. Trenutno su 12 i njima je to pripada i meni je veliko zadovoljstvo da imam priliku da radim i sa takvom decom. Šta je važno, a to je naravno podrška čuvenog srpsko proslavljena košarkaša Nikola Vučić. Uživate veliku njegovu podršku. Pa ja imam zadovoljstvo, mi se znamo iz igračkih dana i konkretno na njegov nagovor i predlog sam i ja došao da prihvatio da radim u Kragujevačkom košarkaškom klubu. Znajući da je on čovjek koji je, kao što i mnogo vaših slušalaca zna, ostvario puno toga u košarci i dan danas je u toj temi našoj, tako da kažemo, jedno razumevanje, mi smo i generacijski tu negde, tako da
njegova podrška je izuzetna, on je čovjek koji je ovdje, koliko sam ja shvatio za ovo vreme, nema ljudi koji ga ne poštuju, ne podržavaju, tako da bez obzira što je on trenutno u Španiji, ja i moji saradnici ovaj sportski deo održavamo, članovi uprave u koordinaciji sa njim stvarno se trude i omogućavaju konkretne uslove, tako da opet kažem pod njegovim patronatom to deluje dosta lakše i ozbiljnije. Vaši puleni, odnosno da, članovi Kragujevačkog košarkaškog kluba Radnički, kada su prošli put razgovarali sa mnom, rekli su mi da je njihov cilj, a pretpostavljam da zajedno delite taj cilj, da vrate Kragujevačku košarku na staze stare slave. Da li je sad u odnosu na onaj maj 2017. možda rano govoriti o tom vraćanju i eventualno koliko bi tu trebalo vremena da se to dogodi, da se svima ostvari taj sad? Pa realno je i rano početak. Publici, kako da, vama, tako i publici. Početak je lige, publika je pokazala jedan zavidan nivo privrženosti, što je meni, da kažem, još jedno zadovoljstvo i u razgovoru sa Nikolom pre preuzimanja ekipe sam dobio uverenje da su ambicije kluba da bude na jednom visokom nivou, da hala bude puna, da naši navijači, grupe koje su jako poznate, se vrate u dvoranu, podrže, tako da na neki način su nam razmišljenja bila potpuno ista i vidim da i igračima je to jedan, da kažem, primarni cilj. Nama je zajednički cilj da svako individualno napreduje do jednog nivoa, da to uklopljeno u celinu bude na zadovoljstvo naših navijača i nas sami. Za kraj, da ukratko samo predstavimo one koji čine prvi tim Kragujevačkog kluba Radnički, odakle su ti momci? Pa, gro ekipe je iz Kragujevca, tu je, da kažem, veći broj igrača iz juniorskog pogona koji idu ovdje u škole normalno i treniraju pored škole. Tu je, evo baš pored mene, Nemanja Knežević, Stefan Arnaut, Marko Šamanović, Đorđe Milosavljević, kao stariji igrači, da kažem, Nemanja 92. Đole 94. Marko i Stefan su nešto stariji, da kažem, i oni kao mladi već su iskusni. I imamo još četiri pojačanja gde je su to Ognjen Beočanin, Luka Erac, Bojan Popović i Milan Tešanović koji se ekipi priključio pre nedelju dana jer smo stvarno bili opterećeni povredama i bolestima, tako da je to, da kako se popularno kaže, roster ili sastav ekipe sa kojim raspolažemo. Ja sam ubeđen da ekipa ovakva kakva ima kvalitet koji je iznad ovog ranga. Danas u buduće zaobiđu, da kažem, te neke nepredviđene okolnosti, a nadamo se i očekujem da to opravdamo rezultatima. Čekamo dobar rezultat u petak. Držimo pesticu. Hvala puno i pozdrav.